Drugi dan manifestacije Dani Miloša S. Milojevića započet je otvaranjem međunarodne slikarske kolonije u porti Crkve Vaznesenja Gospodnjeg, a u isto vreme počelo je takmičenje u pecanju na plovak dece do 14 godina u organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Ušće. Na drugom naučnom skupu sa međunarodnim učešćem diskutovano je na temu književnosti. Iz pera pra Milana Mladenovića sažet je način da se oškrinu vrata i drugim nemerivim domašajima, istorijskom, političkom, vojnom, ovoga čoveka za koga se tek ili već sada vidi da spada u red onih velikana koji svojom pojavom, delom i sudbinom obeležavaju vreme u kome su živeli. Brojne zvanice koje su svojim prisustvom uveličale ovaj skup su Kiril Šavčenko sa Državnog univerziteta iz Belorusije, Nikolaj Nikolajević Forimičev iz Ruske federacije, pra Milan Mladenović, profesor dr. Heb Miroslav Ž. Čarkić, dr. Zoran Milošević Institut za političke studije Beograd, Zoran Đorđević, potomak ratnika sa bitke na Drini. U organizacionom odboru su Predrag Đurić, Ivo Andrić i Novica Kezić. Naučni skup predstavlja sveobuhvatan pristup u rasvetljavanju raznih nepoznanica koje i dalje vladaju kada je u pitanju lik i delo Miloša S. Milojevića i za cilj ima da rasvetli naučno delovanje istaknutog Srbina kako u književnosti, istoriji, oslobodilačkim ratovima, tako i nesebičnom zalaganju za očuvanje pravoslavne vere i srpstva. Posle podnevni časovi rezervisani su za turistički obilazak Crne Bare, izložbu slika Lole Adžić, sajam etno hrane, pića i knjiga. Na obali Drine je predstavljanje knjiga pra Milana Mladenovića, Stari i Novi Srpski Zavet i Dragoslave Koprivice, Ja sam na strani Srba. Drugi dan manifestacije završa se kulturno-umetničkim programom posvećenom Jezdimiru Jezdi Alimpiću. Odlične utiske, hvala. Na žalost još ne govorim srpski i jugoslovenski. Ja sam inače profesor univerziteta u penziji koji je radio u Srpskoj akademiji nauka. Predao sam istoriju jezika u Poljskoj i tad sam prvi put se sreo sa knjigom Miloša Milojevića Odlomci istorije Srba. Nisam mogao da verujem da tako nešto postoji, jer mi smo učili u školi potpuno neke drugčije stvari koje su bez veze. Ja sam se na neki način bukvalno zalepio za ovu istoriju Srba koja je po meni 100% tačna. Ono što me posebno raduje što su ljudi ovdje u Crnoj Bari uradili to nešto da se Miloš Milović čuje, da jednostavno on živi dalje, iako ga više nema među živima. Sramota je velika za srpski narod, ne za srpski narod toliko koliko za srpsku nauku, što Miloš Milović ovakve konferencije treba da budu u Akademiji nauka, da budu u Beogradu, jer shvatate, Miloš Milović svojim radom i svojim delovanjem je zaslužio to, da ga Srbi, svi u Srbiji slave na jedan poseban način. Međutim, situacija je kod nas veoma drugčija, slave se neki drugi ljudi koji nemaju nikakve zasluge za srpski narod, a ovaj čovjek koji je stradao i možda jedini među nama koji nije mislio o svom džepu, jer shvatate i nekoj dobiti, nego je radio za svoj narod i zato njegova knjiga Istorija, Odlomci istorije Srba 142 godine bila zabranjena. Ono što je drugo, ja kao lingvista kad sam počeo da čitam poeziju koju on skupio, tad sam shvatio da srpski jezik, u srpskom jeziku postoje 4 dijalekta. Postoji štokavski dijalekat, postoji kajkavski, čakavski i torlački, a to je Miloš Milović u svojoj poeziji ovoj koju je prikupio, otkrio, da znači Makedonci, Bugari, nije to nikakav poseban jezik, to je samo dijalekat srpskog jezika. I to je nešto što je veliki doprinos njegov što se tiče književnosti same jezika. Ja sam Milosav Ž. Čarkić. Ovaj naučni skup, drugi po redu u Crnoj Bari, svedoči o tome da je Miloš St. Milojević, velikan srpske historiografije i pesmotvorstva 19. veka, posle vek i po prećutenosti i zatomljenosti, vratio se u svoj vlastiti narod i to sa nekog velikog vrha na kojem tek sada naš narod može da ga vidi. Veliki poduhvat koji je preduzelo zavičajno udruženje,
Miloš Milojević na čelu sa veličanstvenom trojkom Novica Krezić, Predrag Đurić i Ivo Andrić. Daleko je premašila lokalne granice, kao što je i sam Miloš, rođen u Crnoj Bari, dosegao najviše vrhove srpskog opstanka i to u dalekoj budućnosti u kojoj mi treba da preživimo i da na njegovim daleko nosećim talasima stignemo do svoga identiteta i do svoga jasnog mesta u istoriji sveta, a ne samo u našoj vlastitoj svesti. Ja lično ovde sam od samog početka sa oduševljenjem prihvatio i odazvao se pozivu da učestvujem u tome poduhvatu, jer sam još i četvrt veka ranije sam sa Olgom Luković Pjanović u Parizu pokrenuo tu priču o obnovi srpskog nacionalnog pamćenja i celokupnog identiteta našeg celobića, koje je rascepljeno time što je odstranjen deo naše mitološke i istorijske svesti, odnosno naših postojanja kroz mnoge milenijume pre nego što je to zapamćeno u savremenoj zvaničnoj istoriji. I pored svih doprinosa značajnih pregalaca koji su usledili, i sam sam se potrudio, i evo danas će biti i promovisana moja knjiga Stari i novi srpski zavet, kao neka kruna, kao kruna razmišljanja o tome kako da se ujedini naša stara predhrišćanska sa hrišćanskom verom, i to u jednoj rečenici kazano kako da se ujedini svarožanski zavet naših davnih predaka, Bogu neba Svarogu, sa kosovskim zavetom u kojem smo mi samo sproveli ono što smo se u pradavnini sa našim vrhovnim Bogom dogovorili kao Srbi, da se borimo za najviše vrednosti čovečanstva i da izginemo svi do poslednjeg da bismo sačuvali one najviše vrednosti postojanja ljudskog. I mi smo to osvedočili kroz Kosovski zavet i to je objedinilo našu istoriju, i eto, tome služi i vaskrsavanje Miloša Milovića u našem narodu. Меня зовут Николай Фомичев. Я приехал из России, город Белгород, Белгородский государственный университет. Я историк, кандидат исторических наук. Да, я сам Николай Фомичев, долазим из Белгорода, Русская Федерация, а по заниманию сам историчный, профессор истории. Я хотел бы поблагодарить удружение Милоша Милоевича. Хочу да се захвалим удружению Милош Милоевич. Лично господина Новицу Крезича. И лично господину Новицу Крезичу. Профессора Зорана Милошевича. Профессору Зорану Милошевичу. За приглашение. За позыв, да участвую на скуп. За гостеприимство. За гостоприимство. За замечательную организацию конференции. И изузетную организацию конференции. Я первый раз в Сербии. Я сам первый раз в Сербии. Это очень красивая страна здесь. То есть вема лепа держава. Здесь очень красивые люди. И с лепим людьми. И мы восхищены тем, что вы не забываете о своих предках. И веома смо изинаджены, да не забывайте о своих предках. Передаете исторические сведения потомкам. И да проследжуете историческое наследие потомцам. Поэтому я очень рад быть вместе с вами и прочитать свой доклад. И веома сам задоволен, что вы меня позвали, что могу да изложим свой научный рад. У меня очень хорошее впечатление. Я имам веома добрые утиски. Я первый раз в Цирной Баре, и меня очень впечатлила прекрасная организация конференции. Посебно ме импрессионировала отличная организация. И очень важно то, что это посвящено Милошу Милоевичу. И изузетно важно, что и конференция посвящена Милошу Милоевичу. Это великий славянский мыслитель. Он не был великий славянский мыслилец и делатник. И у нас, и в Беларуси, и в России он очень мало известен. А код нас у Белоруссии и Руссии вема мало познат. Но его идеи, они очень полезны для... А и негове идеи су корисны из-за них там. Да. Поэтому я считаю, что эта конференция имеет большое значение не только для сербов и Сербии, но и для других славянских народов. И мислим, да, ова конференция нема само значай за Сербию и Сербию, него и за другие славянские народы. Ну, и я буду стараться популяризировать его идеи в Беларуси и в России. Я хочу постараться, да, негове идеи популяризуем у Руси и Беларуси.
Кирилл Шевченко, доктор исторических наук, профессор, Российский государственный социальный университет Минск, Белоруссия. Профессор Кирилл Шевченко из Минска, Белоруссия, профессор истории. Зоран Милошевич, научный советник Института за политические студии и участник овогодишње и прошлогодишње конференции о Милошу С. Милевичу. Naravno, ja ću se zahvaliti organizatoru zato što je smogao snage i energije da organizuje veoma važnu konferenciju ne samo za Mačvu i Crnu Baru, nego za svekoliko slovenstvo. Pošto Miloš Milović nadilazi srpske okvire po više pitanja. Dakle, on se bavio i oslobođenjem srpskih krajeva, naučnim radom, propagandom i naravno studirao je u Moskvi i imao odlične veze sa njegovim saremenicima iz tada Ruske imperije. Mnogo detalja iz njegovog života je nepoznato ili zaboravljeno, a njegove ideje su nešto na čemu Srbija može da gradi svoju budućnost. To treba da javnost prepozna, da do nje stigne i da čita i ugrađuje u svoje programe i život. Radujemo se tome da će tradicija se nastaviti i da 2020. godine održimo i treći naučni skup, kada ćemo nakon ovih prvog i drugog koji su posvećeni Milošu Milojeviću kao književniku krenuti sa naučnim skupom i temom istorije. Zadovoljstvo nam je znači, da pozdravimo sve koji su ovde došli, koji znači, podržavaju lik i delo Miloša S. Milojevića, prepoznaju kakav je to bio nacionalni radnik i pregalac za srpstvo i da se bez razloga ne kaže da se on za srpstvo borio mačem i perom. Imamo posebno zadovoljstvo da nam je ovde znači, pripadnik Srbin, jedan koji je poreklom iz Toplice, i, znači od Kuršumlije i tako dalje, koji je letom okolnosti danas živi u Sremu, ali znači, zabeležio i našao zabeleške svojih predaka koji su ratovali zajedno sa Milojevićem u ta vremena 877. 8. i tako dalje, ali i našao zabeleške svojih predaka koji su bili ovde na Drini, na Badovincima i hrabro branili Srbiju i srpski narod. Ja sam Zoran Đorđević, inženjer iz Sremske Mitrovice. Moji su koreni toplički. Ja sam Topličanin, moj daleki predak je ratovao sa Milojem Milojevićem za oslobođenje stare Srbije. Ovde sam da blagoslovim ovaj skup, da ovoj omladini poželim sve najbolje, zato što su iskoristili tu mladalačku energiju da učine nešto veliko, da otkriju pravu istoriju Srbije, što je Miloj Milović radio na jedan pravi, izuzetan način. Vezuje me još jedna stvar za ovaj kraj. Naime, moji su preci, ne znam ni koliko ih je bilo, ovde ratovali na Drini između Crne Bare i Bradovinaca 1914. godine. Izvojale su jednu jako veliku pobedu kada su štitili ondašnje granice Srbije, Kraljevine Srbije od Austro-Ugarske. Znači, tu se desila velika bitka za odbranu Srbije i povodom te bitke kralj Aleksandar bio ushićen pobedom srpske vojske i dao je Stevanu Biničkom nalog da se ispeva marš na Drini. Evo, to je, mislim, ono najvažnije što me na neki način vezuje za ovaj kraj. Srećna sam što se dešava tako nešto moćno na tragu otkrivanja istine o velikanu naše istorije, pametarnice, velikom diplomati, učenom čoveku, znalcu jezika koji je dao ogromni doprinos za očuvanje naše kulturne baštine. A ovde je izložba mojih slika koje su svrstane u ciklusu Slavorodu. To su srpski motivi i teme, folklorni elementi razigranih, raspevanih i nasmejanih Srba. Tu su slika kolo koja predstavlja vrtložno kretanje unutar tog našeg srpskog plesa, gde je združenih energija, sa radošću slavimo sunce i život od pradavnih vremena, tu se okreću i nebo i zemlja. Sledi slika Milunke Savić, najodlikovanije žene ratnice, srpske
ikone i majke i žene sa prve linije fronta koja je zamenila svog brata i otišla na njegovo mesto podrezavši kosu. Za njom ide slika Serbon koja predstavlja našeg boga rata, ali i boga mira jer ratom mir činite. On je praćen svojom bratiljom Serbonom, inače su u paru, vuči par, ona ga štiti i brani, daje mu potporu kao svaka prava Srpkinja. Tu su i druge slike i motivi, Vojvoda Micko-Porečki, hram u Rusiji, pastirice, zob svirale, ovo je jedna interesantna slika. Znači tu su prikazane dve hemisfere moždane, božićna plećka i jabuka koja niče iz kamena u prkos. On svojom sviralom doziva Srbe na buđenje, koje nam je nužno i preko potrebno u duhovnom smislu, u smislu samobitnosti naroda, buđenja kulturnog identiteta i sloge koja nam je nasušno potrebna. Ovo je čuvarka ognjišta. To je jedna ruskinjica sa srpskim domom i to je simboliše ljubav našeg serborašanskog roda. Ojkače koje pesmom prkose slave život i srpkinjica na krovu sveta. Jer mi smo stari drevni narod koji se nekad prostirao na ogromnim prostranstvima i u nekom intelektualnom smislu, duhovnom, dali smo ogromne doprinose čovečanstvu. I to je slika tri mome bele platno, koja simboliše buduće rađanje. Ta dama sedi na jajima kao kvočka koja će izleći nove piliće. Duboko simbolična i metaforična slika. I to bi bilo to za ovo javljanje iz Crne Bare. Pozdravljam sve vaše gledalce.